da ljudi, je baš moj nov epizod. Znači igrati žmobri s ovim drugom Nemanjom. Koji je izgubio Kanpab Makaze, on će brojati. Ljudi, pre nego što počnem sa snimanja, samo ću vam reći da ostavite like, subscribe i da se ne kliknete zvonce. Ljudi, sad ćemo igrati Kanpab Makaze i sad koji izgubi, on ide da broja. I evo ljudi, evo Papir Makaz, igramo do 3 i ko dobije 3 poena, onda žmuri nek se ne. A ja ću skriviti. Kamen, papir, makaze! 1-0 za njega. Kamen, papir, makaze! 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 3-0 ja žmurim. Oj, žmurim! Sad vidjet ćemo se da ćemo. Ljudi, sad je krećemo žmurku. Kako se ide Nemanja, žmurim. Pobedio sam ga u žmurki. Znači, sad ja... Žmurki, Papir Makaze. Pobedio sam ga Papir Makaze, bunio se. Znači, sad Nemanja ide da broji, ja sakrivam. Krivam i ako kaže da odustaje, onda je nije izgubio, ali opet 1-0 za mene. Ajde, ljudi, kako sad vidjeli, ja sad krećem da brojim, eno ga on ide da... Ne, ja idem sad skrivam, nema ide da broji. Ajde. Važi. Neću važi. Ajde, krećemo. Krenuo sam. Samo da čutite. Evo cijenite reći. Če da mi ispravljam se. Stavljaju se. Ću se sakrenuti. Vidite. Vidite. Nema spra. Ljudi, nisam mogla im perao sam ja Nemanja i odande krenuo. No, i došao je do ovdje, a sam ovdje i Nemanja čuo, pa sam ja krenuo da trčim i došao da mi stigne. Evo je odande izašao. Što je odande? Je izašao. Ja krenuo trčim i nisam. Sam. Sad ću samo jedan. Evo ljudi, kako ste vidjeli, uvatio me i igramo na pljuvanje i to sam da izađem, ali odandije, kada mi se tamo me vidio pa sam krenuo trčim. Da, ljudi, i prekinuo mi se snima, nisam imao memorije. Sad ću zašto se nešto desilo tamo, kad mi ispravili nešto tako izgleda. Evo sad ćemo, kad Nemanja se nešto namesti, pa ćemo onda nastaviti. Sad ja brojim, a ovaj se tu sakriva. Važi. 5 minuta. Evo ja sad idem da brojim, ovdje ću brojati tu, a on je sad sakrivo. Aj, čao, do srećom. Evo ja sad idem da brojim, ovo se sakrivo. A što je ovo? Ajde, točke. 1, ne, 5, 10. 3 sata kasnije. 80, 85, 90, 95, 100. Spreman ili ne, ja krećem. Znači ja dođe ono da je prije tamo da sam ja bio. Znači se čude pogledati. Keni. Ja sam čuo tamo što je.
Gdje te? Gotov si, Nemanja! Aj sad ću ga da vidimo, kako ću ih ne gleda. Nemanja! Pljunut ću te! 3, 4, pomoć! Sad! Nemanja! Ide broj. Ljudi, našao sam ga. Daj možda kažem. Ništa. Ja sam profesionalac, što imam da kažem. Ajde, ide broj. Čuti broj. Čuti broj. Čuti. I ljudi, pljunuo sam ga ovdje, pljunuo sam ga tu, a ja sam lijepo ovdje stajao. Tu sam ovdje tamo krenuo, evo ljud je tu. Sad ću opet brojati. Aj broj. Ja ga lijepo pljunuo, a ovdje lijepo stavio. Mislim, ja se plašio da će on tu pogledati, ali nije on odlučio tamo, ja vidio njegovu sinku tamo, pa ja trčim. Ljudi, još 5 rundi ćemo igrati i onda ćemo prekinuti, zato što ovo je već dugačak video. Nema mog druga, više nemam skoro pa nemam memorije. Ćemo morati, pa još 5 rundi. Ljudi, ovo opet je ovako nabija, onako bi snimali 5 rundi. I ovo ljudi, lijepo ovdje levo, ja sam srećan, ovo je opet broj. Ja popravljam memoriju, ljudi, ja popravljam memoriju. Aj, kako mi je lijepo. Ja lijepo zakriju, on lijepo ide broj. Lutka moj mali, lutka. Sad će ljudi gledaš, budu se ono kad napravi memoriju i njima se javilo kada je javilo. Da, ovaj sad ide da broji, a ja lijepo idem da se sakrijem. Ja vidite ga. Da to je jači! Ne znam gdje je, ali pljunut ću ga! Ne znam gdje je! Nemanja! Pljunut ću te! Dobro, neće lako noć! Ne znam gdje je on otišao, ali zato ću ga pljunuti. Nemanja, pljunut ću te za 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5, gotovo je. Tu Nemanja! Nemanja, broj, to. Ja ljudi, pljunuo sam ga. Ona pobroji, ja je brojim. Ja sam dobar u tome. Evo, idem da te pljunem, ja. Evo još 5 sekundi. 1, 2, 3, 4, 5. Nemanja! Pljunuo sam ga opet.
tamo negdje bio, nemam pojma gdje je otišao. Trčao sam. A ja sam ga pljunuo. Da, ljuti, on je idiot. A sad je ljut. Nemoj mu biti. Ja, kako mi je lijepo da ja ne brojim. Da, može. Super, vidite. Aj sad ti I brojiš. još je lijep dan. I evo ljudi, nema je sad je da broji. A svi mene svo vremena. Ajde ti broj. Staj, gasto. Broj. I evo ljudi sad on ide broj. Meni je super. Ajde broj. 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 Azi. Nemoj brati, vidim si sprekao sam opet. Ok, mamo, vidite ljudi, nema ih, prekinu snimanje. Već, a mi snimili smo 2 runde. Aj, da je dosta. Ovo ćemo prekinuti. A znam da je dosta, koliko smo snimili rundi? I na kraju ću da izvršim sve te klipove. Sad ću ti to da prekinu, malo da prekinu, da vidim, prekinu, pa ću nastaviti. Evo ljudi, nemaju tamo što megabajte, gigabajte. Svojim, inače, ne mogu da snimam, sad ćemo prekinuti video. Ja, samo da je nešto napravi da svi zajedno prekinemo. Znači, ja dosta smo snimali. Znači će ovo biti snimali, smo moji video biti jako mnogo. A koliko ruku si 5, ne znam, 5, 4, 5, 6, ne znam. Neki od tih. I ljudi nemaju tela, ne možemo što snimamo, pa ćemo ovdje prekinuti video. Da. To ljudi do videa, nadam se ste uživali, ako jeste ostavite like, subscribe, a činite već na mene. I kliknite zvonku za obavještenje i share. Pozdrav. I to je to. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like, subscribe i hvala mom drugu što mi je pomogao da napravim moje video, pa vidimo se u sljedećem epizodi. Ćao!